Πάμε τον κλάδι, πάρουμε. Να, να σε νέγλατε. Ali ovo je pesma prosečnog srpskog televizijskog gledalca. Da shvatim dnevnik, nisam ni blizu, morat ću sutra da gledam reprizu. Imam malo mozga, jedno 2-3 grama, ceo život živim uz pomoć reklama. Možda me neki smatraju glupim, sve sa reklama odem pa kupim. Dnevnik me smara, vestima lošim, ma neću na to struju da trošim. Daću vam savjet, taj savjet glasi, kad počne dnevnik, TV se gasi. Meni je stalo do ličnog zdravlja, neću da slušam šta spiker javlja. Javlja grozote i teške drame, zapušim uši, čekam reklame. I turske serije redovno pratim, zato što iste mogu da shvatim. Španski mi više mnogo ne znači jer se o njima previše plače. A kada mesec sine na nebu, ja gledam one koji se jebu. Celu noć gledam stanicu stranu kako se jebu na ekranu. Ja zbog njih dugo gledam u TV, izgleda se zaista šebi. Mogu da izjavim, to nije sporno, gledam reklame, Turke i porno.